Kupac je bio bitan, stan je bio najvažniji, ljudi koji će to da odrade takođe, oni su veoma bili bitni, isto važni. Naši ljudi, Balkanci, su izuzetno hrabri momci i djevojke, mi smo jedna najljepša nacija na svijetu, odmah da vam kažem, u Evropu daleko. Eto. I veoma smo, mi smo prirodno inteligentni. Ja recimo nemam 8 razreda osnovne škole. Ali govorim 10-ak jezika i prošao sam cijelu Evropu i pola svijeta, tako. I a hteo sam ovo za kupce da te pitam, znači oni bez problema pristanu da dođu s tobom, da kažu šta hoće i onda da to dobijem. Pa ti kupci su bili veoma važni, nije to bio kupac ovako slučajno kupac. To su bili naši kupci već godinama, mi smo godinama krali, lopinjali, donosili smo na Balkanu ovdje puno novca, para, donosili smo lijepa auta, mi smo bili ta avangarda, evropska, svjetska avangarda, čovječ. Dođemo sa luksuznim autima, sa lančugama, sa zlatom, puni para, čašćavamo sve živo, svi su imali love, nikad nismo se svađali među nama, vrlo malo, sve dok nisu počelo to, dok se nije umiješala terorizam i politika. E, kako su došli političari, tako su nam srušili državu, odmah je počelo Bosanac, Slovenac, Makedonac, Crnogorac, pa onda na vjeroispovijest isto, ili musliman, ili katolik, ili ortodoks, ili juda, šta je, to koriste ti, te mračne sile i ti, oni to koriste da bi to društvo razbili, da bi to društvo uništili, da bi napravili ratove, što je ružno. Pa gledam sad što se ovo dešava, kakav je ovo surovi, bahati svijet u kome živimo. Ja sam moj život proživio, ja nemam više šta imam ja, 70 godina, čovječe. Ali razmišljam kakav ćemo svijet ostaviti našoj djeci i mojim unucima. Imam unuke koji su crnci. Evo ih ovdje sliku. Imam ti tako da sam ja, moju knjigu sam napisao, prepune fotografije. Tu su političari, tu je... A čekaj, ti si krenuo